ti jebote kurac. Ovako, jel snimaš? Sine, evo moj sin, bata snima mene i mog brata Marije. Hoću da pošaljem jednu poruku za Zagreb. Zna ona ko je to. Za Zagreb. Za gospođu iz Italije. Ovo je specijalno samo za tebe. Idemo dalje. Evo ovako. Srce! Koje volim najviše na svijetu i volit ću dok ne umrem. Sine, snimaj. Tako. Doći ću da te vidim barem na trenu. Barem na trenu. A ti ćeš ovo da gledaš i slušaš. Gledaš i da slušaš. Si mi žive zdrava i tvoja deca. I svi vi. Ja sam taj što sam izašao pre nedelju dana iz robije i ne mogu da stignem svuda. Ali stići ću svuda i svima ću da vratim svoj dug. I to je moj brat. I to je taj Zoran Žabac. Kraj. I to je moj brat Zoran Žabac iz Kovina, što je batin sin. Znaš šta? Oni su carovi bato. Oni su kupili ceo Kovin. Žalosno što je batin sin. Batin... Pusti to ponovo, dobi još jedan put pesmu. Bata je car za... Nemoj car. Ne, bata nije nešto. Daj da vidim to što sam pričao.